Nemam vodilanta od sam. Vidi ovaj Jon materi kako... Brate, da ste vi vidjeli kakav sajt te... Doktorski, ej! Uh, umreću. Nećemo ovaj, sad sam dobio slučaj. Pravi se pljugava to, a? Aj firme, ti ne najjače. Ima tenga, farma i moj jadan. Dobra, piči, piči, piči. Samo gledaj da ne udaraš kripove da može da stigne ovaj tvoj. Pa, vidiš da... Čakam, brat. Neće tići. Kako mi rekao, uzmi Kena ako da neće. Ar, oburza, on je jako dobra mater, kako me pucka kurva, bre, jebe mi je mater. Ništa, brate, defalmo, ne gređimo. Koliko moram da ga izbaitujem, brate, da nemam damage-a da bi... Da bi se zaletio na mene, brate. Matori, sad kad počem da vristim, brate, počem da gubim, brate, poludim, nisam normalno. Opušteno, znamo se će. Joj, stvarno će da se bije sa mnom. Ej, nis. Samo me smanje na djecama, to pričemo na solidu. To kurde, ali to se ne da znam. Nice, uuu. Tu negde bura. Evo, kartu se ovde, brate. Ne, jedna šans. Ja moram dođem s leđe, brate, da im bacim, da ih bacim pod kolom. Dobre, kaj, kurvu, bre. Ne možeš više okolo vatru. Pa, sličan bacaj. Aaaa, mamo, ej, jedan pičku. Ja glupi su, brate, ne killeri, brate, ne prizilaj. Imam nas ako on little tempo, ubio mi njega. Nice. Forgeoš iteme, a? Dobro, primio sam sve. Evo me, kartu sam dobro. Evo ga mi. Neće, gledaj, neće kurva da baci spell, matori, jebe mi je mamu, gledaj mene u vatru, kurva. A ne može ona da nosi. Pa, ne može. Ne može nositi, pa ti zek ono. To je to, nice. Zek nije ono, ja sam vrati još kombo. Dobro, vrata, no šta ću sad tek da mu radim? Da, nema... Oje, pulja, mamu je jebem, vidi je, to će mene bo. No, to dozvamo se. To bilo ništa. E, Alisa, moram se vratiti. Preživim, mamu mu jebem. U, ali trolam, brajt. Zekli limit, zekli. Da im uzim još jednu kulu. Pa li hoće za to? Uzim, ja mi ćeš to. Ne, ako vama odgovara, meni s... Uzim i redak. Pazi, Boru, sad će Jorn da dođe. Ajde, evo i da pušujemo stop na kodu, farba. Evo, go. Jel Lord, nijemate te, bro? Ne, ti si mrtva. Ja, možda je... Imaš hero, da? Ajde, baci, ja ću prvom da ustam na hero. Čekaj, čekaj, divim, stani. Ulti. BOOM! Ište, evo. Top bot? Je, bom. Uzijemo mi kulu na top. Cepajte vi samo. Nemam vodilanta samo. Vidi ovaj Jon materi kako... Brate, da ste vi vidjeli kakav sajt te... Doktorski, ej! Šta što je doma, čim pez var da stoji na pola lane-u, ti zeka. Ne, moš tako. O, brate, lik stoji u mestu, brate. Zali joj. Ovo je smarava, to... Trebaš hila bez tijela sam. Jesi imao, brate, jebi ga ako si imao. Mrtav si. Koji range lik ima, brat? Ne znam kako sam bacio trolove, trolo. Kad bacio? Nice! Ne znam što sam bacio, sam znam... Imaš ulti, ja si imaš. Imam, brat. Da bi pogodio, brat, mi troje da mi se nasrte negdje. Ujebo. Ne, brati. Ka meni. Ne mogu se si... Dobri ste, daraj sam, healuješ se. Ajde. Živ da se ljaci, bebel ste, bri. Dobro, ja sam na Vox, brat. Možeš da ga puši. Ma stižete on? Aha, pa stižete, bavimo je kako hoćeš. Tu. Stiže me kurac. E, sad razvalite tu pičku. Da nisi iz Vojvodine, kućo. Mamu ti jebem, pusti mi da se vrati. Meni se sprema žurkica gore, a? Ma mrtac. Gledaj je, gledaj je.
Bravo Fakeru. Dobijete van tank i ne sape živi i to se dobro. Warren je kriminalac, a? Unlucky, nije mi se čaržovalo double, odnosno čaržovalo mi se zlemi, ali probilo je. Došli jebi ga, ćete ispušovati nešto, a? Ludimo se, brate, ali ona, provam. Pazi ovdje kad se pije. Molim. Dobro. Pazi, imamo li ti dalje? Nema. Nema, što ne pričam. Ne, Serafim je bacio, izvinim. Znači, ne možeš dojeti da flash, bro. Ja mislim da ne možeš. Pa može, brat, sigurno. Pa može, koliko? Kad može ovo, vrati, može i to se. Šta? A ti ja bolj. Ili... Šao, vrate, sada da ti pomognem, vrate, evo i ono. No, ja sam pošao si ispija neki. Dobra, brat. Pustio sam ovo, neko sigara. Alo, igrat je još posto. Ja ne, brate, ja... Ja ne, ja radim prvo i idem se tuširim i da spam, brate. Sad dum, ne, brate. Šta da vam kasi? Ja sam prebao. Lagano, neće, bežim kao pička. Mogu sam da uskočim, ali nisam verovao u moje mogućnosti da je sad tepujem ulti kao malo. A puši kurac, druži, kako me vidi u buši? Daj u kuru. Au, da mi je prišla bura zabija, razvalio skupac. Double kilo. Evo, glavno je ono. Da je gangbangu, ali ba, nema pen. Digga, njene. Ripple, aj vroš, aj pentu, aj. Aj pentu, aj pentu. Alistar, leti tamo, bre, siso jedna. Harry, maj mine. Uzme cijelaj pentu, brate. Ne mogu, nema žena. Nema ništa s pentem. Gled, aaa, ja mrtvo. Kulak. Brate, htio da na ovom pustim, ja mogu. Ne, nisam mogao, nije. Povukli se previše, lagano. Ne. Ne mogu. Pa zek, mate. Ne mogu da dešavam kroz ovo sranje. Ja kako je pen timu, brad, ja... No i su... Srkate, 5 minuta poslao game. Lagano, nema frke. Tako treba da vrati za to. Drugi game srana. GGP. Ište igramo sutra, brad, da me boostujete na platinu. Može.